To je vrlo zanimljivo. Muzičari su pitanje. Može, može. I u selu Plana jedna od najzanimljivih ličnosti, Milica Sibinović, žena koja ima 4 razreda osnovne škole, ali 20 diploma i mnogo toga po čemu se izdvaja ne samo u ovom selu, nego u okolini, ali i u Srbiji. Suština svega je etno mentalitet, etno muzika, etno pesme. Gospođo Sibinović, kako to sve počelo? Kada ste počeli i da li ste znali da imate neki veliki talent u sebi? Pa da, imala sam talenat, osetila sam da imam talenat, jer otac mi je bio kuvar, veseljak po svadbama nekad, uvek je pevao, zabavljao goste i tačno sam od njega nasledila taj talenat da budem vesela, da pevam, da... Srdo moja, more, ne srdi se na me, ne srdi se na me. Berem grožđe, biram tamnjaniku, oj zoro zorice. Aj berem grožđe, biram tamnjaniku, oj zoro zorice. E, je li istina da mi ljubiš sina? E, je li istina da mi ljubiš sina? E, jeste nano, ljubim ga odavno. Aj, zelenora, grane raširio. Aj, moj dragane, gde si uranio? I uglavnom pevate izvore narodne pesme, a i pišete i sami. Da, da, pišem pesme, stihove, pišem o životu na selu, o lepoj prirodi i volim mnogo izvorne pesme. Na livadi čuvaj ovce i pevaj veselo, dođe vreme najlepšije turizam na selo. Češlji maro dugu kosu kada pođeš na sabore i seoske igranke, a ti spusti kike. Dođe vreme, nema ćeri, hleba bez motike. Evo, čuli smo ovu lepu poruku iz Pomoravlja, a sada ćemo da nastavimo lepo. Put nas vodi pravo prema Negotinu, selo Kovilovo, kraj Rajačkih pivnica i Vionera Paunović, čuvar narodne baštine. Molim jedan veliki pozdrav za Vioneru, jer je ona pobednica u našoj seriji koja se zove Šljivik. Dobrodošli, Vionera. Lepo, bolje vas našli. Jeste li putovali jutro slepo? Kako je na putu? Lepo smo putovali. Bilo malo snega, bilo otežano, ali smo lepo stigli. I evo vas ovde. I sada ćemo čuti jednu vašu pesmu koju niste pevali u ovom serijalu, a kasnije ćemo malo da pričamo o Šljiviku i čućemo pobedničku pesmu. Izvolite. Izvolite.